A naš Slobodan Cagić je sada na najpoznatijem i najvatrenijem poprištu nekadašnjih čuvenih beogradskih igranki. On je na Kalemegdanu. I Slobodane, znaš li ti kako su uopšte izgledale te igranke 60-ih? Nisam ja, Majo, baš toliko zašao u godine da bih mogao da znam kakve su bile igranke 60-ih, pošto sam u to vreme bio beba i malo dete. Ja se sećam diskoteka koje su ovde radile tokom 70-ih, odnosno krajem 70-ih i tokom 80-ih godina, ali zato je ovde sa mnom čovjek koji zna apsolutno sve o igrankama koje su ovde održavane 60-ih godina, gospodin Milan ili Minja Subota, svima nama jako dobro poznat, kao i uvek u odelu, sa mašnom, u džepu sa koa, kako treba. Vi ste taj koji ćete nam reći kako je ovde bilo. Rekli ste mi da je ovde na ovim terenima, on su upravo na ovom terenu pored kojeg se nalazimo, nekada svirao i vaš brat. Ko je sve svirao ovde? Pa evo, na ovom terenu su bile te legendarne igranke, a ovo je teren bio gde se igrali utakmice. Tu su ove tribine, jel te? I ovde su bile te velike igranke i svirali su dobri bendovi. Tada, prilike, četiri duvača, četiri ritma, i svirao Predrag Ivanović, svirao Amig Orkestar, Dinamo. Posle, ono, krenuo rock'n'roll, bio je početci rock'n'rolla Mile Lojpur, i on je bio vrlo interesantan. Kako veš ona njegova pesma, Mile Lojpur? Mile Lojpur 1, Mile Lojpur 2, da, tako je. A on je bio interesantan, osvajao ovako mlade. Na gitaru je montirao bio mikrofon. Uopšte bio je, Mile bio originalan. Možda on na neki način i začetnik rock'n'rolla, na neki način. Ali tu je, te igranke su bile značajne, jer to je bilo vrlo značajno okupljanje mladih i svi su se ovako lepo obučeni dolazili. Kažem, svirka je bila izvanredna, pevači dobri i to je bilo jedno od značajnih mesta. Naravno, danas kad se govori o tome, možda ne možete vidjeti ta dimenzija, ali igranke su bile značajne u Beogradu. Bila igranka u Lazarcu, na Guberevcu. Možda bi interesantno zvučalo danas gledalcima da je bila jedna od velike igranke na posljednjem spratu glavne pošte. Da, za to nisam nikad čuo. Da, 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 bila je i tu. Ali, mislim, muzičari su bili ovako dobri muzičari, sjajni, iz Radio Beograda i tako. Okupljalo se dobrog sveta ovde. Sam teo da pitam, kakva je publika dolazila? Ko je učestvovao ovde na tim igranjima? Ko je igrao? Pa igrali su mladi, igrali su studenti. Slušajte, tu je bila i Štrafta, naravno. Štrafta je bila značajna. Ali je ta igranka bila legendarna na Zvezdinom igralištu ovde. I to je bilo pravo okupljanje dobre omladine. Pronalazili su se, počinjali su tu prve ljubavi. Znam, kažem, bila je tu i atrakcija. Naprimer, Cale trombonista se pojavio jedno veče ovde sa Mercedesom 300 SL, ono je što otvara ovako vrata, što je u to vreme u Evropi bio šok, naprimer. Tako da je Beograd živao jedan interesantan život. Preko puta ovde su teniski tereni. Odatle su počeli Radmilo Armenulić, mnogi mladi teniseri koji su otišli posle tih 60-ih godina, naravno u Nemačku, gde su stvorili nemački tenis. Nemci su imali rekreativan tenis. Armenulić, Nikola Pilić, naši čuveni treneri. Pa da, pa ovaj... Tako da je ovo mesto na Kalemegdanu je imalo značaja tih 60-ih godina. Pa evo i sad, evo pogledajte, ovi ovde. I sad ovi dečaci igraju košarku, svakog dana igraju. Da. Spomenuli ste malo pre te prve ljubavi koje su se ovde događale. Ja znam da ste jedan put u nekom intervju rekli kako ste od roditelja krili ljubav sa svojom suprugom Brankom. To li ste i vi ovde upoznali? Ne, nju sam upoznao na drugom mestu. Ali vidite, u mojoj gimnaziji su išli i Milena Dravić i Beba Lončar, o kojoj upravo sad priča iz ljubavi i mode. Ona je stvarno bila lepa, bila je mlađa od nas. Išla je Olivera Katarina, išla je Vera Čukić. Dakle, to je bilo vreme lepog sveta i, mislim, i velikih ljubavi, naravno. Tako da, na igrankama i na Štrafti smo na neki način uspostavili kontakte, a onda da otpratite ih preko Kalemegdana do kuće, to je bio značajan prostor da ste mogli mnogo toga lepog da kažete. Bilo vreme Vespi, ja sam također imao Vespu i okupljali smo se na špicu Štrafte i dolazili i ovde.
I ovaj, tako da... Čekaminja, moram da vam se zahvalim, pošto moramo dalje da idemo sa emisijom. Ispričali ste nam bar ovih nekoliko lepih crtica iz prošlosti i zaista vam se mnogo zahvaljujem. Eto, dakle, to je bio samo delić atmosfere kakva je nekada vladala na ovom terenu, na kojem, nažalost, više nema igranki, ali se zato igra košarka. Majo, toliko sa Zvezdinim terenom na Kalemegdanu. Hvala mnogo, Slobodane. U nastavku emisije očekujemo te još jednom. Bićeš na mestu koje mališani mnogo vole, a za koje se juče čekao dugačak red. E sada, da li je i danas tako ispred Zoološkog vrta? Otkriće nam Slobodan u nastavku 150 minuta.